I zdravo svima, ja sam Dule i dobrodošli u klip. Danas ćemo da igramo igricu Euro Truck Simulator 2. Izvinite sada što pričam, zato što je ono, noć, svi spavaju. Danas ćemo da vozimo kamion, kao što vidite. Znači, u pitanju je man 360 konja. Tako da možemo da krenemo. Znači, imamo ispred nas 1184 km. Palimo mašinu. Odavno nismo igrali, da vidimo šta prevozimo. Prevozimo 16 tona trupaca. Trupca. Znači, moramo da okrenemo kamion. Kako ćemo to da izvedemo? Znači, vrlo lako. Ovako ćemo da ga obrnemo. Inače, igram na Windowsu 10 i dosta je bolje FPS, vrti se oko 40-50 u proseku, što je ekstra. Instalirao se najnovije Nvidia drivere. Dobro, ovo je malo zabagovalo. Možda je to bug u igrici. Nisam im maksimalno update-u što se tiče toga, tako da verovatno će do toga da baguje, a malo, ali nema veze. Znači, da vidimo mi da se iščupamo odavde nekako. Inače, ova epizoda će biti bez svih skema, zato što ipak 1000 i nešto km, ono, shvatit ćete me. Ovde moramo da izađem, znači moramo da ga namotamo. Okej, od kada nismo igrali ovu igricu, brate, ono, baš se suželeo. Imamo oko 1185 km. Ajde, da prođemo ovako ovde. Super, prošli smo. Ovdje je ograničenje oko 50. Mislim, ono 360 konja nije to neki kamion, znači nije ono neka jaka mašina, ali ono, za neke lakše terete, znači ovo do 15-20 tona, znači može da posluži. Imamo sad jedno skretanje ovdje i to ćemo isto da ispoštujemo. Inače, jedna jako velika prednost kad je mrak, to jeste kad snimam noću, je što se, znači ono, niko ne čuje u kući, ono je baš ekstra za snimanje. Dobro, da vidimo, nema nikoga. Znači, okrećemo kamion i pičemo vamo. Nekako mi djeluje kao da ću da zakačem, u stvari neću, u stvari nije tako. Ali dobro, imamo ovdje isto jedno skretanje, što znači da ćemo morati se prebacimo na ovu stranu. Od kada nismo snimali, neću sad da snimam u full screenu, možda bi bio veći FPS, ipak treba se prebacimo ovdje, možda bi bio veći FPS da snimam u window modu, ali ono, lakše mi je ovako. Znači, ono, full screen ipak je full screen. Mislim, ne full screen, ono, partnerska mreža, nego ono, razumet ćete me šta sam htio da kažem. Da vidim u brdu kako će da se pokaže, da li će moći da iznese teret. Ono, nije neko s brdicu, ali ono, nos. Ipak je to 16 tona drva, trupaca, kako oni to već nazovu. Dobro. Imamo sad isto ovdje jedno uključenje. Da, dobro, ima kočnice, što mi se sviđa. Ovaj će sada... Malo je opet počelo da baguje. Dobro, znači, pustio nas, hvala mu. Imamo oko 1170 km. Ja znam da će to dugo da bude. Ali... Mi ćemo da vozimo dosta brzo. I tako to. I ja se nadam da nećemo preseljati problem. Sada... Imamo isto da priđemo jedan nadvožnjak, ali pošto je ono 360 konja, ali kao što sam rekao, bit će sporo. Imamo oko 1164 km. Oko 20 km smo odmakli, što i nije loše. Nije nešto ekstremna neka promjena, baš moram da priznam, ajde sad. Ali jeli ono, ne možemo da kažemo da je ono nešto baš nenormalno loše, jel da? Šta ćemo sad da radimo? Znači, idemo pravo i imamo, ljudi moji, jednu krivinu. Sada, tu je skretanje malo tamo. Vidjet ćemo kako i šta. Hoće ovaj majstor da nas obiđe. To. Super. Pičimo sad ovamo. Imamo jedno skretanje, kao što sam rekao. Rezervoar nam je pun. Ne spamu se, što je ekstra. Znači, sada moram da ga pripremim ovdje. Ušto je dobar, onaj bre, je veko strali što je prošao, baš je prosao. Dobro, znači sada moramo da ovde imamo oko 180 000 evra, znači bližimo se 200 000 evra. Inače, nisam rekao, tura košta oko, mislim, oko 20 000 evra, da je tura tako nešto, 22-3 000, oko 20 000 evra tura, što je super, ljudi moji. Isto sam dobio komentar na što je tempomat, ne tempomat, nego intarder, retarder, kako se to već kaže, ono, da koči, to u stvari zamenjuje kočnicu.
I ne znam sada, neki su mi rekli da je na zarez, neki su mi rekli da je neka druga tipka, ali ja sada sam to zaboravio, ja rekao sam, da malo da kažem, ono sada se nisam setio. Dobro, znači ovdje ima neki radovi, gdje sada radite kada vozim? Sram vas bilo, 50, neće da može, što kaže Šojić. E, nekako mi dele, brate, vidite ovako, kao da ona ide skroz tamo ide, brate, do kraja, ali nije tako, znači to je samo ona optička varka, jeli? Ovdje je dupla linija, što znači da je strogo zabranjeno obilaženje i tu nećemo moći nikako da obilazimo. Meni je ono jednostavno krivo, zato što ja ne mogu da snimim tako duže klipove. Pre svega, prvenstveno zbog facecama. A druga stvar, znači telefon jednostavno ne može da mi snima više od 40 minuta. A druga stvar je zato što idem u školu. I ono, jeli ono, u školu, u školu što učimo, ono, posle škole, ako sljedeći dan nešto ima od tog gradiva, ima da se odgovara. Jeli ono, ja ne mogu da snimam, mislim mogu neki kratak klip, ne mogu da snimam neki dugačak klip, jeli ono, dok ja dođem kući oko 3:30, 4 i tako to. Imao sam isto nešto poteškoće sa Windowsom, klip bi bio izbačen prije, ali nije ovaj za predzadnji što je bio, znači za onu igricu, onu najtežu na svijetu, znači ona igrica je, brate, ludilo. E, imamo ovdje jedan pravac, znači ograničenje je oko 110 km na čas, koliko sam ja video malo pre. Mislim da je toliko oko 1100 km. Prešli smo oko 80 km, što je super po meni. Mnogo ekstra igrate u full screenu, znači ono, nekako detalji su mnogo bolji. I ono, grafika baš ekstra izgleda, ono kad smanjite na window, ono, nije to to. Ali kada bi snimao u punoj rezoluciji 1600x1024, ono bi bilo ekstra. Procesor bi duže rendao, to je zasigurno. Znači počinje malo da mu se spava, ali mi ćemo da se potrudimo, makar dođemo do jednog, pa ajde barem 500 km, pa ćemo, jeli ono, posle da vidimo da odspavamo. Inače idemo za London. E sad, za koji tačno grad? Za ovaj. Dobro, to nam je cilj. I jedna malo loša stvar, a to je da prelazimo na drugu traku, znači doći ćemo, voz će da nas transportuje i znači odatle idemo na kontra traku, znači na levu stranu se vozimo kada idemo ka ovom pravcu, a kada idemo ka suprotnom vozimo ovom traku. Tako da to će biti malo zbunjujuće, ali jeli ono, naviknuću se kako bi u stvarnosti vozio, jel da. Pićemo oko 85 banki, što je super. Ovdje nas malo krivine sprečavaju, pustit ću ga da ide na lerku, to jeste pustit ću pedale, ali morat ćemo ovdje da kočimo. Znači ono, grafika baš cool izgleda, e, ali morat ćemo, jeli ono, da se zaustavimo. Koliko je ograničenje, sigurno oko 40, nije više, ne verujem. Pa da, tako, pustit ćemo malo kočnicu i pustit ćemo pedale. Neka ide tako, neka nosi do 40, posle niz brdica dole mala, blaga, i to će lepo da nas nosi, posle lepo dodamo gas i to je to. E, imamo 1064 km, znači odmakli smo 120 km, što je nije loše, i sad dodam samo gas i to je to. Znači ono, malo pustim pedale, posle dodam gas i to je to. E, super, gorivo nam, to ste, rezervoar nam je pun. E, da vidimo ovdje da se uključimo, neće niko, super. Znači, to jeste, nema nikoga. E, okej, pićemo sad ovim smjerom. Imamo još jedno kružno kretanje. Znači, dotle ćemo moći da pićemo, posle ono moramo jednostavno da se isključimo. Znači, ova tura oko 20.000 evra. I ono, znači, kada bi imali oko 200.000 evra. Ali skinut će nam isto ratu, ljudi moji, za kredit. To nam se skine, znači moramo pustiti pedale sada. I znači, ono, jednostavno, kada ne budemo mogli, kada ne bude kamion sam mogao se zaustaviti od sebi, jednostavno ono, jeli, prikočit ćemo. Evo, ok, znači samo pustim pedale, ovako ide oko 70, mnogo velika brzina, procenio sam ono jednostavno za kamion. Evo, pićemo gore, moramo da idemo ovdje po ivici, jednostavno ono da ne bi zakačio. Znači ono, polako da se penje, jeste 360 konji, kao što sam rekao, ne moramo da očekivamo neka čuda od ovog kamiona, ne znam. Ja mislim, nije to 750 konja, ono je 750 konja, je preko duplo jače, znači 2,1. Dobro, e, da vidimo ovdje da li ovaj mi dolazi ovdje, znači moram da ga pustim. Da li će, aha, blica mi. Ok, hvala druže. Hvala druže. E,
Hvala ti puno, video je da sam u frci i pustio me, e dobro. Pričemo sada, ajde da smaknemo ispod 1000 km i posle sve ide lakše i lakše. Dobro, znači pičimo. Isto ima ovdje jedno skretanje udesno, ali ono ja mislim da neće biti problem, ne bi trebalo da ima semafor. Ako ima semafor, onda ćemo se zaustavljati, bit će problem. Kako je ovaj lep Volvo 700 konji, 700 i 750, zavisi kako koji. Ne znam da li ima onakav 720, nisam detaljno gledao, ali onako sada ćemo da imamo oko 200.000 evra, ako ne oduzmem za kredit, znači oko 200.000 evra ćemo da imamo, što je super. Znači kao što sam rekao, ne znam u kojoj epizodi, cilj mi je da imamo oko od 500 do miliona evra, znači ono, od 500.000 evra do miliona evra. Ne možeš druže da obilaziš na punoj liniji. Super, ovdje nema nikoga. Znači, dosta je bolje FPS na Windowsu 10, kao što sam malo prepomenuo. I ono nekako igrica mi deluje za nekih 50% realno, znači iskreno. Bez obzira što je mala razlika u FPS-u, nekako mi na Windowsu 10 deluje mnogo bolje. Možda ću raditi test grafičke kartice na Windowsu 10 u ovoj igrici. Ono, napišite ako želite klip, ono, napravit ću, što da ne, nije mi nikakav problem. Ovdje smo ga malo zaletali, pustit ćemo pedale, neka ide. Mislim, ono, da ga zalećemo, ono bi ga prevrnuli jednostavno. Ovdje su malo blaže krivine, ali ne treba se tu opuštati. Imamo mi isto neke krivine ovdje. Ajde, padne ispod 1000 km, imamo oko 15 km. Dobro, sad je palo malo manje. Ne smijemo više. Ipak, Volvo se tako ne prevrće lako kao Scania. Ali dobro, jeli, ono, nećemo da rizikujemo. Znači, imamo... Ja mislim da je, da mu nisam skinuo blokadu, od kada sam podigao Windows 10, ne znam da li, i kada sam prebacio save game, da li podešavanje ono za, kada odčekirate one kako se zove graničnih brzine, ne znam da li to isto radi, to jeste kada prebaci se sa save gameom ili mora posebno da se podesi, nisam to pratio, ali vidjet ćemo ono ako priđe 90 km, ono jednostavno, na čas, ja mislim da ne može, ali on bi dosta brže penjao, mada 90 km je po meni, brate, puna kapa. Znači ono, nema potrebe brže, mislim 10 do 20 km to je preterivanje, ipak bolje da ide ovako konstantno, ali stalno, nego da ide brzo, ono da ne prima neki sudar. U prethodnim epizodama, ono, pa pravili smo neke manje prekrše. Neki su bili veće, znači ono smo udarili u kamion, auto, brate, pa kad smo udarili onu na bre, na graničnom prelazu, kada smo udarili onu rampu, brate, ono smo pokršili sve, a meni je bilo smešno, brate, zato što ona rampa jednostavno, ona se ne pomera, ona rampa mala, ona kasila od kamiona, brate, ali dobro, ne veze. Isto imamo skretanje ovdje jedno, tu ćemo stanemo, kupimo sok, šalim se malo. Dobro, dobro nosi ovdje, dobro uhvatio je zalet, jel' ono. Ovdje ćemo morati da ukočim, zato što je tu skretanje. Evo ga kolega, gdje si kolega? Usine, nisam uopšte pratio da je krivina toliko oštra, mada sva sreća što ima dobre kočnice. Dobro, i sva sreća što niko nije bio u tom trenutku, inače bi bilo zlo i naopako, Ima ovdje semafor, znači tu ćemo, imam jedno skretanje, samo da ne promeni, hoće da promeni. Nemoj, ljubite, brate. A najgore... Najgore je, braćo, kada promeni, a ovi isto zastane s automobilom ili sa kamionom naglo. I onda tu nastaje veliki problem, zato što vi možete da ga roknete. Ono, trebate da imate baš dobar kamion sa dobrim kočnicama, da ono ukočite. Ovdje isto nešto rade. Šta rade? Postavljaju neke šatore za berbu, a šalim se, neke palete, bre, nisu šatori. Ovdje se muči malo u brdu, šta ćeš. Dobro, i pali smo ispod 1000 km, super. Još malo pa na 50%, koliko još on može da izdrži da ne spava. Dobro, 5 sati je popodne, oko 5 sati. Ajde, ako nađemo negdje, prespavat ćemo. Zato što ne volim da vozim noć, jednostavno sada da sam ga zaletio, napravio bi šalter od ovih kola. Ali nećemo to, nije svrha. Vidite kako je uzeznuto. Ali on je više od pola ušao, što znači da on ne mora da poštuje crveno svjetlo, zato što kad je prošao na zeleno,
znači više od pola kamiona, i jednostavno on je ušao i sad ono može da menja koliko hoće, a ovi što su iza moraju da čekaju. Takva su pravila i u stvarno saobraćaju. Evo sad će promeniti, znači on obično kad je žuto ja dam gas i onda kad je zeleno, kad krene, onda promeni zeleno. Dobro, znači imamo neko mi upusao vrat, znači to je neizbežno, ali dobro, nema veze. Idemo, neću da katujem. Znači imamo isto, imamo dosta krivina, to će isto dosta da nas uspori. I tu jednostavno dosta gubimo na vremenu. Mislim, ono, ja imam kameru koja snima 2 sata, ja bi, brate, ono, laganica snima sve iz kjama. Boli me, znači, ovo. Ali telefon me zeza. Mada ima neka fora, provalio sam snima oko 2,5 sata, ali to ništa nije sigurno. Šta i kako, znači, ono, detaljno kada budem testirao telefon, da snima toliko, jeli, ono, snimat ćemo. Ali do tad ne fali ništa, ono, ovako, znači važno da me lepo čujete, da ja lepo vozim. Ono, fora, lepo vozim, prevrnem kamion sad. Imamo ovdje krivinu, ovdje ćemo malo morati ili da pustimo pedalu ili da ulaganimo. Morat ćemo ipak malo sa mora da ulaganim. Jeli ono, katastrofa da se prevrnemo. Propade nam oko 20.000 evra, brate, ono, mislim, katastrofa. A to nam uopšte ne ide u korist. Nego dobro, šta smo mi htjeli da uradimo? Da, idemo pravo i ovdje ima, čim imamo oko strelice ima neko skretanje, sigurno, pretpostavljam, barem ja pretpostavljam. Imamo, nisam rekao, 920 km rezervuar, pa po moje procjeni možda oko 10 do 15% se potrošilo od 100% ukupnog rezervuara. Sad ne znam koliko je litra pa da vam to tačno izračunam, ali blizu je 50% od svog umora i još 50% može da izdrži pa posle mu se spava. Na šta vozio sam oko 200 km. Umrat. Ne znam što me zezu ovako grlo kad pričam. A samo ovu igricu kad igram, brat, ostalo sve ništa, lagano. Dobro, prošli smo i to. Ja bih se divao sad na neku veliku krivinu ovde. I tu ćemo isto morati da pazimo jednostavno da se ne zeznemo. Da, morat ćemo da pazimo, ne vredi. Morat ćemo. I koja je ovo kazna, brate, da obilaziš na punoj liniji? Sine. Zatvori, znači, malo dete, što se tiče kazne. Dobro, nije baš malo dete, ali ono, malo se šegačem i šalim. 50 km na čas. Znači, malo da smanjimo i jednostavno da, ono, da prilagodimo tu brzinu, zato što ima ovdje neku nizbrdicu, ja ovo malo oštriju krivinu, tako da, ipak ono, jeli, ono, da ga prilagodim, ja mislim da neće biti to neki, nikakav problem. Imamo oko 880 km, što i nije loše. Vreme nije nešto, ima neke balesene šta je ono, kao u kotor stavljaju. Dosta je veći kotor nego onako kockasto što stavljaju. Dobro, sad imamo ovdje pravac, sad možemo zaletiti u kamion, ali opet će neka krivina da nas zezne. I tu se i mi sami zeznem i tako to, znate već kako to ide. Dobro, imamo ovdje pravac što je super. Dobro, pa ja mislim da nije velika krivina ona, brati, jeli? Utorak piše nam, ajde da padnemo na 500 km, mada morat ćemo na nekih 600 granica, eventualno 700 km, dalek ne mi da se odmorimo, poslije ja se nadam da ćete piče dalje, mada ono sve zavisi, jeli, od vozača. Ja se nadam da će on moći, brate, da izdrži, ja ga vozim, ono, brate, pun kapacitet. Mislim, ono, 80, brate, puna kapa za kamion sa 16 tona trupaca. Po meni, ja mislim da to je i više nego dovoljno. Znači, ovdje zabranjeno je bilaziti sa leve strane. To što je puna traka. To jeste puna linija, puna traka, slušajte mene, kakav komentar je, brate. Oko 850 km, što i nije loše, što i nije loše.
I ovdje isto imamo, da ovdje ćemo malo morati da ulaganimo. To jeste pustit ću samo pedali, jel ono. I posle ono kasnije dodam gas i to je to. Oko 850 km, pa super, napredujemo, odmakli smo oko 30, zadnji put ono kad sam rekao, znači ono, lepo pičimo. Rezervoar, znači dobri smo, što se tiče spavanja, tu će malo da ne zezam, makar da ga navučemo na 600 km. Ipak ono, nije, znači ono oko 45%, posle će biti na 600 km, znači oko 45% pređenog puta ostaje oko 55%, ipak da mu se tako brzo spava. Jeli ono, znam da sam ranije prolazio i više od toga, brate, i ono, odmorim se tek na 400 km, ono kad sam vozio tu, ja mislim po 1200 km, tek na 400 se odmorim i posle ono ide laganica, brate. A znam ono i jedva kad sam uklopio, ono kada mu se spavalo, brate, ono mu bila crvena lampica i tako to. U benzinsku stanicu, dobro sad će mrak, ajde da se odmorimo zato što ne želim noću da vozim. Znači ne želim noću da vozim, želim ujutru da vozim, ne volim noću. Evo ovdje znači imamo i da se odmorimo i sve. Tako da ćemo jednostavno tu da pristanemo i da se odmorimo. Eto, sa druge strane, isprekidana linija, super. Znači možemo jednostavno da pristanemo, nema nikoga. E, to. Možemo i da dopunimo rezervoar, mada ja mislim da nema potrebe. Znam, brate, ali... Dobra je da makar ga uparkiram ovako. E pa to sam htio. E pa tako, brate, da ospavamo malo. E, to. Dobro, onako će jutro još malo. Tako da... Ne, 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 nisam htio, nisam htio. Ja, nemes. Da, ovo je plaćeno zaduženje. Malo smo spavali, dobro, pak i sada dan, sad je bolje mnogo. Kada očekuje sreda... Ubre, moramo malo da požurimo. Dobro, okej, znači vidite kako je lepo sada kad je sunčano. Ja rekao, ovaj će lik da... svrati, ali ono... valjda neće sada, niko neće. E, hvala ti, brate. Evo, dobro, nismo ga zakačili, što je najvažnije. E, pičemo sada, znači vidite kako lepo kad je dan. Ono, mnogo lepše izgleda. I ako nađemo sljedeću pumpu, ono, odmorit ćemo se. Neka nas kazni malo ako zakasnimo šta da radimo, ali želim po danu da vozim, zato što je mnogo lepše grafika izgleda danju nego noću. E, skinuli su ono za kredit, da, naravno, nećemo imati oko 200.000 evri, imati oko 190 i nešto. Nismo napravili nijedan prekršaj, a bližimo se polovini puta, što i nije loše. Znači, što i nije loše po meni, imamo znači ovdje blažu krivinu, imamo na desno, ali mi ćemo da vozimo polako. Ovaj vozi kao da je natovario seno, vrati. Evo. Dobro, ja se nadam da ćemo moći da prođemo ono laganica 70, sad 80, ako ugrabimo. Ako ugrabimo, ugrabili smo, super. Nema sada nikog, znači ono da nas zadržavi, tako to, što je super po meni. Da, obično neka krivina. Ne, nas krivine jednostavno zazivaju kad su autopute, kada se vozi oko 300-400 km relacija. Znači ono, brate, spirneš laganica iz 2-3 puta. Iz 2-3 puta kaže se to što na 2-3 mjesta ima krivine, znači ono velike. Ili isključenje jednostavno s autoputa. I tako to. E, ovdje će morate pustiti pedale malo. I ovdje posle pravac, znači ovdje samo dodamo gas i pićemo dalje. Koliko je? U 50 morat ćemo da ukočimo malo. Znači, dobro, gdje sad niko ne može da izađe, znači samo pičemo dalje, ok. Vidite kako ekstra danju voziti. Ja se nadam da ćemo mi da stignemo. Mislim, ono, trebalo bi, ne znam da li bi smjeli da spavamo još jednom. Mada, nismo trebali toliko da spavamo, ali šta ćeš sad od 4 sata da nismo trebali. Znači, spavali smo oko 9 sati. Nema veze sada, 9, 18 sati smo spavali. Jeli ono da bi bio dan zato što je 4 ujutru. E, imamo ovdje isto jednu krivinicu. Oko 770 km, što i nije loše. Znači, pičimo ekstra, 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 ekstra. Dobro. Nema niko da nas obilazi. Dobro, u stvari ovdje je u krivini, ovdje sada puna linija, vjerovatno.
Neće, kako neće? Kako mogu on s automobilom da me obilaze ovako, brete? Primijenim se, ono nelogično malo, ali dobro. Nema veze. E, ajde ovdje da ga zaletimo, taman. Taman. Taman, što kažu u Turci, taman, taman. E. 90 banki, brate, ide ekstremno dobro, ekstremno dobro. Ja mislim da je i dalje radi skinuta blokada. Mada problem do kamiona, je li ono poravno? Mora sam, ne bi prevrnuo bi kamion. Mislim, mogu sam pređi na drugu traku, ali nije to to, jednostavno. Ok, imamo opet neke krivine, znači to nas dosta usporava, ljudi. Zato isto imam bez svi skema, sada verovatno znate. Inače, sada pošto je full screen, ne mogu udasiti da vidim koliko mi sistema zvuk. Na osnovu toga jednostavno vidim koliko mi se snima minuta. Naprimjer, kada snimam GTA 5 i tako to, da stavim Windows mod. I tako to, jer činim se da imam malo veće skretanje, sam malo da ga roknem, brate. Napravio bi šalter od automobila. E, dobro. Ovdje isto. Ups. Dobro. Sada samo gasi, pičemo, sad uhvatimo oko 90. Ma preko 90 ide koji crni 90, 90 je malo det. E, dobro. U, lepo sam ga zaletio. Ali neće to dugo trajati. Neće dugo trajati, tako sam i mislio. Imam isto jedno skretanje ovdje. E sada, da li ću mi morati da ispoštujemo? Nećemo morati. Zato što nema još jedna sa leve strane ovdje traka i... Znači, pićemo samo našim putem, što nas briga 90 km na čas ovdje, doli su normalni. Dobro, ovdje isto skrećemo. Kako sam ga izmanevriso, brate. Zavisite ono da sam promašio put, ja izgledi naopako. E, dobro. Pićemo sada, dajemo gasiti joj to. Nema šta. E, super. Uključujemo se. Kako mi kod da vozimo u rally, brate. E. Imamo oko 720 km. Pa nismo loši, mogu vam reći. Nismo loši. Mada mi moramo da stignemo do... U sredi 6.42 ujutru, brate. Pa mi moramo da stignemo. Nema odmaranja, morat ćemo i noći sad da vozim. Jeste da je sada bilo lepo dok je trajala. Nisam treba da deliram ono što je bilo 4 sata, ali slučajno ono mahinulo, zezno sam se, nema veze ko radi taj greši. Otkriven taj grad, super, 70 km, mislim ono, ovo je puna kapa, samo da ne dobijemo neku kaznu. I tako to, koliko je ograničenje, 50. Da li ima neki granični prelaz, nema. Slušati mene u gradu, granični prelaz, bože. Morat ćemo opet malo da smanjimo. Idemo polako, zato što su isključenje, to jest uključenje u centar grada. Ovdje se ide van grada, mislim da sada može da se ide više, to jest većom brzinom, oko 80 km/h. Ovdje kažu 110, znači nastavlja se dalje autoput, super. Nastavljam dalje da pičemo, a da sam tamo vozio, znači isti mi đavo, pošto sam vozio na desnoj strani, mogu sam da produžim da piče 80-90 banki, ali oni bi me kaznili, ne znam zašto, znači na levu stranu oni koji će da se isključi saobraćaja s autoputa da idu u centar grada, neka idu, ja idem sa desne strane i ništa ih ne smetam, brate, ali dobro, šta ćeš, šta da radiš. Idemo ovdje isto, imamo skretanje, dobro. Ovdje ćemo isto da se isključimo. Delo mi kao da vozim stvarno kamion, zamislite da imate one 3D one naočare, brate, i ono, znači kao da ste stvarno u kamionu. E, dobro. Pustit ćemo ga ovako. I dodamo gas, to je to, mada se treba još gore dodamo gas, ali nema veze. Ovdje da je ograničenje oko 90, znači da je 750 konja, znači pojeo bi prikolicu kako bi išao. E, dobro. Da vidimo. Ovdje većinom manje će krivine da budu, tako da ovo je sve autoput, znači ono ćemo da spičimo lagano. Evo ono, sada smo se odmorili, sada više uopšte nema odmaranja, neka mu se spava koliko god hoće. Znači to me ne zanima, dva puta smo se odmorili, brate. Nismo trebali, znam,
dva puta da se odmarate ne znači ništa, da uvede granični prelaz. I posle da ulazimo u Englesku i preko La Manche dolazimo vozom do, valjda podzemnom železnicom dolazimo do, šta mislite, gde? Do Londona. E, to je to. Idemo enter, pičimo. Mnogo je bolje grafika dela ovako. Čini se možda je poboljšana grafika, nisam nešto baš zagledao, ali ono, brate, baš mi ekstra izgleda. E, dobro. Znači, mi se samo uključujemo ovde pravo. Ti skakavcu jedan, nemoj da mi smetaš, beži tamo. Pičimo pravo, kako, brate. Ma idi prvo u đavola, kako izgleda to štećenje 1%. To ćete isto da mi oduzme. Kako nalete, brate. Pa imao sam ja prvenstvo prolaza i išao sam tom traku i držao sam pravac i samo izlete čovjek. Ne znam, možda sam ja bio kriv, nisam pratio. Stvarno se izvinjam. Ali eto ono, šta da radiš. Dobro, super, sad je autoputa, da ga zaletimo. A ne znam da li je onaj graničnih brzine dalje skinut ili ne. Ali čini mi se nešto kao da nije. Možda jeste, jeste čim oko brzo penje. Jeste najverovatnije. Jel on nizbor dobije 2.92.3, da nije skinut. Ali dobro, jeste skinut, jeste skinut. Dobro, ovako da ide 100 km na sat. Pazite, kao da stoji, znači pogledajte ovo. Skoro stotka, znači kao da stoji. A pogledajte kako ide na mapi, brate. Ajmo 100, ajmo 100, ajmo 100, ajmo 100, ajmo 100. Jao, neće 100 km, neće 100 km. Hoće se to. A to da bi izašao uz brdo. Jao, sad će da me ukoči. Ne mogu to da dozvolim. Nek pređe malo na traku. Ne mogu da dozvolim da me zaustavi. Znači ovo sada ide, brate. Ovo samo brija. Ovo samo brija. Znam da je ovo nenormalno. Nikada ja u stvarnosti ne bi vozio ovoliko. Ali je li ono što da ne stignemo prije. Ali da. Pogledajte kako ide. Kako ide, brate. A poslušajte motor. Pa se čuje, sine, samo broj. Ide kao raketa. E, dobro, koliko imamo? Oko 640 km, super. Brate, pa mi stižemo kola. Sve preko 100 km na sat je velika brzina. E. Znači imamo ovaj pravo, znači kako ćemo da proletimo? Hoćemo se zakucao u neko garantovano. Garantovano. I ovako ima neki prelaz ovdje. Pogledajte kako mi njega obilazimo, sine, 110 kamion, brate. Kao malo dete. E. Super, kako ide, sine. Znači, ide ubica, ljudi moji. Ne znam kako da opišu ovaj osjećaj. Znači, brate, ono ide rastura. Jede živu decu, kako ja volim da kažem. E. Dobro. Jaj, glupo, glupo, 200.000 glupo skretanje. A pogledajte kakav zalet. Tačno bi produžio dalje. Ne, mora se zaustaviti, ne vredi. Ne vredi, moram, šta ću. Sada ti što je 100 km sad gore. Sine, pa to. Pa to. Alal mi vera kako sam ga ukočio. Alal mi vera, brete. Ja rekao, ono sad ću da ga roknem, brete, lagano. Ono, nema to spasa. Ali nije baš tako. Dobro, pičimo. Neće još do onog transporta, ono što sam rekao. E, dobro, pičimo, znači imamo oko 600 km, što i nije loše. E, imamo isto skretanje, ovdje izlazimo sa autoputa i ovdje idemo onim običnim putem. Dobro, samo me zanima koliko ćete mi uzmu za putarinu. Ajde, sad ćemo vidimo. Da, putarina, jeste. Ajde, sad ćemo da vidimo. Prošli put smo probili ovo koji smo ajduci bili. Dobro. 19 euro, pa nije mnogo. Dobro. E, pićemo sada ovdje. Super iška. E. Idemo, idemo, idemo i onda imamo krivinu ovdje. Nekako mi sporo odmiče, znam zašto, zato što je, ali ono... ja mislim da je očekiran graničnih brzina čim je išlo na
da se nadoveže na ono, bre, stao mi mozak. Zaboravim zašto sam to da kažem, brate. Ali dobro, nema veze. Znači oko 600 km ravno. Ubre. Neće valjda da ga prevrnemo. Idemo oko 70. Znači ti malo seoski putevi, znači to nas malo usporava. Znači ono ima dosta krivina. Kao što sam već pričao. Padamo ispod 600 km, super. Ne na čas, nego relacija, ono jednostavno, jel. Ovaj lik hoće da nas obiđe, ali ja mu, jel, ono, ne dam. Imamo ovdje jedno skretanje, idemo oko 90, što je ono super po meni. I tako to, e. Sada, da, imamo skretanje, ono, koliko tih skretanja više, brate, mili. Morat ćemo da stanemo. Ne vredi, morat ćemo da stanemo. A ne, još imamo, još idemo, okej, okay, vaš. Ne, imamo čak do... Upa, imamo mi još malo vremena. E. Sad je vreme da zaukočimo malo mašinu. Okej, okay, super. E, pićemo sad lepo. I idemo ovamo, nema šta da brinemo. E, super iška. I ja mislim da smo prešli oko pola puta, koliko imamo? Ja mislim da smo prešli. Barem ono trebalo bi, jel da? Kad treba stignemo u srijedu. U, brat, nama tačno odbroja ovdje za koliko ćemo stignemo, trebali bi da stignemo ono na vrijeme, jel da? Pa treba da stignu u subotu, u utorak, oko 11. Tako nešto, 11-12 uveče. Znači, stići ćemo opet pre. Ali uhvatit će nas ono mrak, jel da? Šta da radimo? Malo će nas ono uhvatiti mrak. Mislim, ono, neće biti nekakvih problema, ali dobro. Čim mi pokazuju neke strelice, obično znam da će biti neko skretanje ili neka malo veća krivina. Mali ili veća, malo veća. Dobro. E, dobro, ovdje nisu neke baš krivine. Nešto se tamo stuštilo kao da će da pada kiša, mada mi imamo brisači, jel da, ono, sve u fullu, brat. E, daj, brate, sada da ga zaletim. I zamislite sad neka budala izađe i ja ga, ono, pokupim, brat. Ali, ono, bukvalno. E, super, znači, oko 100 km na sat. Pazite, ono, realno nije loše. E, pićemo sad ovdje, da ovdje će imati neko skretanje. A, morat ćemo da popustimo šta da radimo. Ovdje ćemo imati neko malo veće skretanje. Da, i opet ćemo dodati gas. Nema tu šta da se priča. Čiča miče gotova priča. E. Ja mislim smo prešli oko pola puta. Barem sada. Da li ovdje ima neki semafor šta ima? Morat ćemo da čekamo. Ništa. Preostaje nam da čekamo. Čekamo. E sad ovo malo može da smori ovo čekanje. Rade opet nešto. Rade put nešto. Nešto sačekat ćemo. Pa da bi prođu tamo, nije velika gužva. Ali dobro, sačekat ćemo nam, bože moj, jel da? Ajde bre čoveče. Pa kako ti nije žao da ne mijenjaš? Ja čekam, ono neće da promeni. Dobro, ajde mijenje, ljubite brate to. E, super. Sada mi imamo prednost. E. Rade nešto na putu. Možda je bio tu loš put, pa ono nešto nasipaju. Jeli ono ponovo nešto dorađuju. Dobro, to je njihova stvar. Mi da se prebacimo na traku i to je to. Su trenutno obeležili žute trake i desu. Kao to neka smernica. Dobro, imamo isto neko skretanje ovdje dalje. Da li se okrećem 180 stepeni ili ne.
ili za 90, sad ćemo vidimo, bit će da jeste, znači bit će da jeste, ovog puta idemo za 90 stepeni, dobro, imamo oko 500 km, 510, što i nije loše, se prebacimo ovdje, gorivo nas drži još, znači pun rezervar kada smo krenuli, i još drži, što je super po meni, prezadovoljan sam. Oko 500 km, ono, super. Ano, piše ovo mesto ovdje. Da li da se prebacim ili ne, ne, ići ćemo pravo ovako. I pogledajte, tam ga lepo ovako zaletim. I ono, jednostavno moram da kočim. Ali dobro, šta ćeš? Moram jednostavno da kočim, šta da radim. Ovo je moj prvenstvo prolaza. Ovdje ćemo da zauzimo mjesto im. Jednostavno, ono, valjda se neće udariti sad da nije toliko lud. Dobro, oko 500 km padam ispod 500, super. Dobro, nije još, ali ne veze. Dobro, ovdje se u brdu muči, znači mora da se muči u brdu, jednostavno, može da kaže tako hoće, ali ona ne može brže, to je ta brzina za taj kamion. I evo ljudi, kao što vidite, nastavljamo dalje. Jedini problem koji je bio što sam malo preprekinuo je da sam ja, kada se instalirao Fraps, zaboravio da se to snima, ovaj đavo kako se brzuje snima, jao, i sad mi na vrh jezika. Ne mogu setiti. Da se snima bre na SSD-u. Malo mi stao mozak. I tako to. Koliko imamo? Imamo. I pa mi ćemo ovdje da putujemo. Da, poslije ćemo imati manje, pa da. Da, da, putujemo, super. Sad ćemo parkiramo, znači, kamion i poslije putujemo za London. Što je super po meni. I ovog 480 km. Dobro. Sad ću nakon mrak, tamo dok stignemo, ono, bit će veče. Dobro veče, dule reče, a? E, bit će dobro veče, dule reče. Imamo sad ovdje, da, ovdje je neko isključenje. I to je verovatno ovdje. To je tu negdje. Da. To je isključenje gore. Tako biš? Jeste bre. Ne, nego to mene malo malo zbunjuje, no, jel da? Ne. Ma nećeš ti mene da zbuniš, brate, šta sam je za tebe? E. Dobro, pićemo da je oko 80 km sada voziš ovdje, si lud. E, dobro. Da vidimo, ovdje imamo, šta imamo. Šta imamo, šta ne imamo. Dobro, znači tu ste, ok, važ, nema nikakvih problema. Znači tu pristemo. Nema nikog ovdje da nam smeta. Ups. Morali smo malo da stanemo, inače bi bilo buci potegnim. Dobro. Kako ću sad ja da procenim da treba da stanem, tačno. Ajde, vidjet ćemo otprilike. Vidjet ćemo otprilike. Ići ćemo, znači, ovako. Ja mislim da je ovo ovdje. Ali je ova dole. Ja mislim da je ova dole. Mislim da je ova. Jest. Nisam se zajebao. Što je najvažnije. Super. Olećemo sine. Kao seno da teram. A, ne može zablokirati. A, sutrama. Pritisni enter, da, brate. Ukrcavanje. Da, da. Želim dotle, želim dotle. U, 300 evra, brate, mnogo 300 evra. Šta vi mislite? Šta vi mislite, šta vi smatrate? Zašto se dopao FPS, brate, nešto? Nešto za FPS.
to nešto sve za FPS. Možda je to tu, ne znam što zeza. Ne znam što zeza sad FPS nešto. Možda je do same igrice, šta znam. Ništa, znači preći ćemo na ovu stranu. Je. Dobro. Pičemo gore. Evo što je zeza FPS sada, baš glupo. Dobro, možda zato što će kiša, pa verovatno zbog toga. Ne. Dobro, mada ne bi trebalo ono realno da zeza. Ne. Dobro. Pičemo sad ovde pravo. Nemamo jeli ono šta da mislimo. Što je super. Dobro. A moram ljudi moji da pogledam zašto zeza ovako FPS. Ajde, stavit ćemo na 100. 100. Da vidimo zašto, da li će sada da zeze. 18, 19, opet zeze, ne znam zašto. I ne znam koji je problem, opet 17. Ne znam kako to odjednom samo. Nemoguće. Ne znam nešto zezda, nema veze, doći ćemo. Znači vidite, bilo je oko 45, brat. Mislim ono, ajde malo smanjit ćemo podešavanje, nema veze. Znači ono, stavit ćemo na srednje, nema veze, znači. Za podešavanje, pusti sada podešavanje. Bitno je da mi stignemo tamo gde smo krenuli. Ne. Sada ne bi trebalo da zezam. Dobro, imamo oko 400 km. Eto, vidite, sad ovo je oko 50, ali nije to to. Možda sam... Joj, kako sam se zeznuo, ja treba na ovu stranu. Da, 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 da. Za malo da dobijem prekršaj za to. Dobro što sam provalio, ovaj gde se nije pojavio. Ja tačno ne bi ni znao, ja sad ću da uzmem ovu foru da vratim. Grafiku, sad da vidimo da li će se vratiti, trebalo bi da se vrati, bila bi fora. Bila bi stvarno fora da se vrati. E. Opet isto. Ne znam u čemu je problem. Znači u čemu je problem samo. Ok. Ne znam u čemu je problem da znam u čemu je problem. Pa ono jednostavno da rešimo. Ali nema veze ono što da radimo. Imamo oko 400 km da idemo. Je li ono što i ne loše. Dobro. E. Sada, sada, imamo ovdje pumpu jednu. I tu ćemo, ne, ovamo trebaš, ne znam što se zamlačuje stalno ovako. Malo se popravi FPS. Mislim da će se popravi još. Možda je to trenutni bug bio. Ali dobro, ne veze, popravi se FPS, super. Ne znam što je me ono malo prezezalo, znači ljudi moji, ja se izvinjavam što su ono malo menje podešavanja. Ali je li ono, ne može da bude bilo kako, jel da? Ne, imamo sad ovaj pravac, tu pičimo sine, samo tako, sa desne strane obilazimo, to moram da zapamtim. Je li ono? Ne. Dobro, sad ćemo ovako da vidimo, da znamo kako, šta i gde. Ne. Sad je krivina, tu će malo da nazezne, nećemo moći da obilazimo. Joj, nećemo moći. Nećemo moći, jednostavno sam u takvoj situaciji da ne mogu da obilazim. Ali dobro, šta ćeš. Ajde, već imam i ono onako, nekada tako. Dupla linija ne smije da se obilazi nikako. Zato što su ono kazne rigorozne, jel da? Ne. Mislim, nismo napravili ni jedan prekršaj. Oštećenje da ono što nam je naletio. Tu će možda gazda da nam uzme za kamion, zato što nije naš kamion. Oštetili smo tući kamion. Tu će sigurno da nam uzme neki procenat od zarade, ali šta da radimo? Da uključimo svetlo, da nas ne kazne, somovi. Dobro, imamo isto jednu krivinu ovde. Ajde, makar da uhvatimo neki zaleg, da smanjimo tu kilometražu i tako to. E. Dobro. Pičimo. Kako ja to volim da kažem. Sad. Sad ili nikad. Sad ili nikad. Joj, kako me... Kako me ispali.
A ja sam kralj, kako sam prešao na onu traku, brate. Nisam ni vratio pokazivač pravca, brate, no. Realno. Ja, dobro. Oko 80 pičimo, sine, mi pa rasturamo. Mi moramo da stignemo, sine, do srede 20 do 7 ujutru, kako znamo i umemo. Ali dobro. Pičimo sada, pičimo. Dobro, imamo isto jednu krivinu ovde. Mislim na ovu stranu iza sporija. Ili za ovu ovde, mislim da za ovu ovde, ne znam sad tačno za to. Da, kontra od onoga, jasno, razume se. Super, popravi se, fps. Dobro. I do oko 30, što i nije loše. Pičeo mi super junački. Da vidimo mi, da, oko 350, ako me to interesuje, 100 km, 100, 100, joj, brate. To volim kada vidim, znači ono ubija kako ide. Dobro, znači sada ćemo mi da idemo ovde i tako to, i tako to, i tako dalje, i tako bliže i dole na cilj stiže. Da li da idemo za ovu stranu na traku da budemo toliki ludaci? Ma idemo, bre, šta? Idemo, bre, prestižemo. Moramo da stignemo na cilj. Mislim, šta ja radim? Šta ja radim? Što se kaže, ovakva budala se samo jednom rađa. Šalim se malo. Mali da se našalim, jel da? U stvari ne treba idemo ovako. Znači, brate, kako ide? Ma boli me ovo. Hoće stignem što pre. Ću spavam, ljudi. Imam oko 330 km. Ajmo još brže ako može. A uvijek pred krajem, ono. Ili dobim kaznu ili tako nešto, a dobro, šta da radimo, sve je to za ljude. Neka ide život, jel da? Imamo isto ovdje jednu krivinu, to su duplu krivinu, dobro. Pičemo mi junački, dobro. Nije loše, može gore, kako ja ono volim da kažem, a? Dobro. Ne. Super. Super, oko 300 km. Ma idemo mi bre, ljudski, imamo isto jedan prelaz ovde, sad ne znam da li tu da, u stvari da, neće imati zaustavljanje, super, pičimo to, brate mili, ekstra, samo pičeo mi napred, nema ono šta mi da čekam, tako to. Super, imamo isto jedno skretanje ovde. Će malo da nas mori ako budemo morali da čekamo. Isto, nećemo, ja mislim da nećemo. Mada ne bi trebalo. Superiška. Super, imamo isto jednu krivinu, nalevi krivinu, nadesno. Tako da, nije lošo, nije loše. Znači ono, brate, super, idemo. Znači stvarno brzo ono idemo. Za 30%. Ako hoćete baš u procentima, znači sa desne strane obilazimo. Pošto smo ovamo sa leve, znači na levoj traci sa desne, sve kontra. Sve kontra i naopako. Ne. Dobro, super idemo, znači kako pičemo brzo. Ajde, pređemo malko ovde, to. To, zadržali smo. Jo, njemu se spava, nemoj da spavaš, ljubite, brat. Nemoj da spavaš, ljubite, brat. Dobro, sad smo uhvatili za 100 km na sat. Je li ono što i nije loše? A, sad je glupo isključenje, a vidite kako sam lepo uhvatio zalet. Nije isključenje, super. Super, brate, dobro imam blizinsku sajtu, super. O, pun sat će ide, čoveče, kako ide. Izvinite. Joj, samo ako ga stignem. Neću ga stići nikak. Hoću ga stići, hoću, stižem ga. Stižem ga. Moram da ga stignem. Moram da te stignem. Moram da te stignem. To, stižem te, brate. Ne znam što mi je opet pada FPS, ne znam do čega je.
Ne znam koja je fora sa ovim. Vidite ovo. Ne. Ne znam koja je fora sa ovim. Ali je li ono. Možda to ne znam ono slučajno. Neki bug u igrici pa je tako ono se zadesi. Ali dobro, ono šta da radim. U preko 100 brat. Preko 100 znači ubija. Ubija kako ide. E, dobro. Pičemo. U to si, imamo oko 200 i nešto. Jo, kako sporo odmiče malo. Pred kraja, ne zato što hoćeš ono. I pasite sad ovo. Pa, a treba sam sa druge strane da buzem, mada jesam naviko sa leve, vidite, ipak. Ipak sam naviko sa leve strane da obilazim. Idemo srednjom trakom, znači 115. New record. U ovoj igrici. Brate, kako ide, ja mu se dim do nebesi, nadam se, pogledajte ovo. Znači se te roknem sada, brate, koji bi to bilo što će. Pogledajte na mapi, kako ide, brate. Ajde, vidimo i svemira kako ide. Šalim se malo. E. Brate, kako ide, kako leti, brate, leti 125. 126. Leti, sine, leti. Kaka kola, bre, kaka kola, bre, to bre. To bre, da ne kažem šta sad. Kola, bre, zezanj. Isi, joj, kako je. 127. 127 ide kamion. U, kad budem potegao sam. 128 je bilo. Kako ide. Kako ide, 128 smo ga vozili. Smakli smo na 200, 50 km su bili najbrži 50 km od samog početka. Brate, kako je išao. Tih 50 km. Preko 110, strašno. 128 maksimalna brzina. Ja ne znam što da kaže ljudi. Znači, odrali smo ga od brzine. Nemoj sad da prelaziš, ljubite, brate. Znači, brate, kako je išao. Ja ne mogu da veram. Ja ne znam šta da kažem, a kamo li da verujem. Čim padnemo ispod 100 km, znači ovo će brzo prođe. Dobro. Dobro. Imamo ovdje isto jednu krivinu. I moramo ovog da obiđemo ovdje. Dobro. Pičemo. Kako prekoračenje brzine, mrš bre. Ujeste prekoračenje. Ma makar da ih izobilazimo oko ljude sad. Sad smo kažnjeni, ajde da ih izobilazimo makar. Mada ovdje možda se vozi realno više od 50, pogledajte, ja vozim 100. Nije baš toliko velika krivina. Mnogo su mi preterali. Ne sada prelazite. Ne sada prelazite. Jo. E. Kad sam se udaranje, pa kad sam ga zakačio? Kad sam ga zakačio, pobrati me, dragi. Jeli? Kad ga zakači, ja nisam ni čuo, ni udarac, ništa. On to folira, što? Obilazi. Ja šta radim svojim kamionom, to nije normalno, znači. Ovo je rizik, znači, 300%. Brate, šta mu uradi, znači, ono, strahoća. Padamo. Viš malo na 100 km, znači ono brže ne možemo, sad ako mu se prispava, je li ono zlo i naopako. Polako. Super, oko 90 km, je li ono, što je ni loše, Dobro, idemo sada. I bro, nikako ovo da prođe, nešto mnogo sporo prolazi, pa zato što idemo oko 80, ne idemo 100 bret. Ne možemo na svaki put idemo 100, jel' ono. Moramo malo da se naviknemo i na to. Sada se poboljšao FPS, pa da, zato što je totalni mrak. Ali jel' ono, moramo da stignemo, rečeno se oko 11, ali ono, bit će oko jutra. Dobro,
to jest biti sljedeći dan, za malo da zakačemo, koliko je bilo ograničenje, nisam ni gledao, ovdje ima neke krivine, malo smo vozili ovako, jer jednostavno ako ne bismo mogli da ispravimo, imamo ovdje neke automobile, zamisli to ako naletim na kamion, brate, ne, ovo je autobus. Dobro, pićemo dalje, moram malo da držemo stojanje, imamo ovdje pumpu, on se spava, e pa neću da ti spavam, vala, neću si. A mrak je, ne da je mrak, nego je mrak katastrofa. Katastrofa. Ne znam da se izdržavam pravilno, srame ga. Joo, ne možda se obilazim s ove strane, mi je lakše. Mrši bre. Mi je lakše da obilazim. Dobro. Ali sam ovaj, da obiđem, nećemo moći imamo ovo sa strane. Što će biti dosta teže ga obilaziti. Morat ćemo da čekam, jaoj. A mene toliko mrzi da čekam. Ne mogu, vidi u brdu, i u brdu stvarno brate. Znači stvarno se vadiš u brdu, moram ti to priznati. Ajde. A ne mogu, kad krenem hoću da ga udarim, a kad hoću da ga obiđem ne mogu. I to me tako zezda padne ispod 100 km, super, čim padne ispod 100, znači ono. I vidim cilj, super, viška. Vidim cilj, super, ne znam kako snimam, snimam preko sat vremena, brat, sigurno, znači sigurno. Ali, brate, ono sam ga otkino. E, dobro. Snimao sam ja turi po 1800. Ovdje, znači, ovo ni za zatvor nije. Ovo sad ja što radim. Ali, bukvalno, brate. Znači, obilazim, brate, pa tu nema milosti. Znači ono, obilazim ga junački. Znači još ovog, još ovog, još ovog. Dobro, vidi se. Ne, još, još malo, još malo, još malo, još malo, još malo. Dobro. Dobro, da ne oštetimo njega. Super, sad padam ispod 101 km, 101 dalmatinac. Dobro. Padamo, super. Sve smo bliži. Super. Samo da držimo u konstantnu brzinu i to je to. Super iška. Imamo isto neka skretanja, ali dobro, ali ono to ćemo da zbrišemo brzo. Nema to šta da se priča. I tako dalje, i tako bliže. Dulo je na teren stiže. E da, nisam rekao dobro večer, Dulo reče. Znači, dobro večer, Dulo reče. Nikako da prođe ovi glupi kilometri. Dobro. Pićemo šta se ovaj isključuje ovdje. Možda će da skrene. Sorry, nema što da skrene ono. Mi ga obilazimo ništa, ono, nema što mi da čekamo njega. Dobro, sada prilazimo ovdje. Imamo oko 80 km. Kako tako sporo odmiče kad smo pri kraju, brate? A vozimo oko 80 km na čas. Mislim, ono, ne znam kako tako baš sporo odmiče, ali dobro, nema veze šta da radimo. Imamo jedno skretanje ovdje i posle pičimo tamo i završa i tek tu, i tek tu, i tek tu, i tek tu. Ne, brate, nemoj ljubite, brate. Nemoj, sad je mrak, sada ništa ne vidim, nemoj sada da ti se spava sunce, li ti je tvoje ludo. Ludo, ludačko. Ne sada ti se spava, ne sada ti se spava. To, brate, kako smo izleteli. Kako smo izleteli, kako smo iskoristili tu priliku i tako to. I tako dalje, i tako bliže obilazimo ga. I sad on obiđe nas, i tako mi njega, i on nas, i tako idemo u krug. Do beskonačnosti, do bliži smo, dobro. Kako on prođe grzo, a ja bi garanto udario ovo i ne bi mogao dalje. I tu bi se zeznu i tako to. Idemo, to jest pičemo ovamo. Dobro. Imamo, oko 50 km, super, super, brate, mili. Mi je ovo nekako sve brzo prošlo, ne znam da mi proće vreme, brate, ono, realno. Ali, dobro. Dobro, sada što ćemo da uradimo je da vidimo koliko imamo do cilja, imamo još malo, vidi se cilj, super. Vidio se još sa 150 km.
dobro, oko 40 km, što je ni loše. Nema da ti se spava, molim te. Rezervuar me je prazan, još malo. 40 km, ajde da stignemo. Sreda, treba stignemo u 6 ujutru, a, to je 27. Dobit ćemo bonus ako stignemo pre, ajde, molim te. Ajde, molim te, ajde, molim te. Požuri, nemoj da me izdaš, nemoj mene, nemoj svoju otadžbinu, nemoj to da radiš. Nemoj te da radiš, nemoj. Super, oko 30 km, znači pičimo, ono, ekstra. U, brate, oko 100 km na čas, ovo, brate, ide. Ovo, brate, ide prestor. Možda ćemo i od sada vidjeti cilj, mislim da 10 km se ono baš vidim. Dobro, znači ulazim u samu završnicu. Njemu se baš spava, ali mi vozim i sad bude crno, joj. I ja ga zakačim i napravim šalter, znači. Pogledajte kako ide. I sada oni meni stopiraju to, gledaj ovo. Su ne kao u GTA. Brate, kako sam on izmanevrisao. Dobro. Brate, kako ide. On je zdrav. Ja pustim pedale, imam da go šaš. Moram malo lagani da idem da bijem. Dobro. Brate, kako ide, znači ja se idem do bola. Morat će malo da se ukoči, brate, hoću nek da potegne na 7 km, 6, 5, 10, gledajte što obilaži. Evo, hoće sad obilaziš sutrama. Ne, obilaženja, sutrama. Ovdje su neki radovi, tako da ono jednostavno neće moći da obilazimo. Ne, dobro. Dobro, znači imamo oko 2 km, smiješno. Dobro. Nemoj da ti se spava, molim te. Molim te, nemoj da ti se spava. Nek dobijem kaznu, nek dobijem šta hoću. Samo da stignemo. Ovaj kad zatvori oči, on je zatvorio za ono za sva vremena. Mislim ono jednostavno. Neće lako da otvori. Brate. Čekao da se pomjera ovaj džip. Što ovako bagovito? Vjerovatno možda zbog ovih svetla, silnih i tako to. Gdje ćeš, gdje spuš? Idemo ovamo. I tako to. Idemo ovdje skrenemo. To je to. Pazite sad. Boom. Znači, to je to. Okrećemo ga. I parkiramo i to je tu, ne mogu da verujem da smo tako brzo završili. Pa nećemo, kao pravi profesionalni vozač, da preskočite upravljanje prekolice, nećete dobiti vrednost bonus poena, ne pritisnite enter. Epa neću. Otkad nisam uradio. Noću, brate. Noću, brate, pogledaj šta mu radi. A strašno sam kaš. Tako da, ajde vidimo šta smo sve dobili. 20.413. Ništa nam nije oduzeo za ovo što je tu 1%. Tako da, to bi bilo to i vidimo se.